Bliže se mature, koje su jedni od najvažnijih događaja u životu srednjoškolaca. Osim razmišljanja o što lepšem izgledu, tog dana treba misliti i o bezbednosti. Projekat Matura 2024 širom zemlje sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije uz podršku Uprave saobraćajne policije. Školski čas za buduće i mlade vozače održali su i službenici i policijske stanice u Staroj Pazovi učenicima sve tri srednje škole. Na današnjem predavanju uputit ćemo maturante na štetne posljedice zloupotrebe alkohola i psihoaktivnih supstanci. Apelovat ćemo na njih da ne remete javni red i mir, kao i da ne upravljaju vozilima pod dejstvom alkohola zarad zaštite sopstvene i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Također moram da istaknem da će policijski službenici pojačanu aktivnost vršiti tokom maturskih proslava, kako u dvorištu škole, tako i u široj i užoj zoni škole, na trgovim ulicama, ali na svim drugim mestima na kome će se maturanti okupljati. Alkohol i vožnja su dve stvari koje nikada ne idu jedna sa drugom. Većina maturanata su već vozači, ali je važno da posebno na dan proslave budu odgovorni prema sebi i drugima. Definitivno da poštuju brzinu, to je najčešći uzrok svih saobraćajnih nezgoda, da brinu drugima tako što gledaju sa strane i da ne slušaju muziku, to što znam da je isto to utiče i na adrenalin, pa onda dosta i ne razmišljaju šta rade. Prvenstveno bih poručila da nikako ne sedaju pod dejstvom alkohola, iako su neki 100% sigurni da su dobri vozači, nikad ne znaš ni sam šta može da se desi za trenutak nepažnje. Što se tiče samo konzumiranja alkohola, da nekom tokom noći ili bilo koje doba dana, da im nikako ne pada na pamet da i što se tiče alkohola i to što se tiče brze vožnje, to jest ne daj Bože nasilne. Treba ipak imati svest da je to samo trenutak nepažnje i da taj trenutak nepažnje može da nam nanosi posljedice za cijel život. Mislim da je bolje da neko nas odveze na maturu ili da idemo sa pratnjom nego sami da sedemo za volan. Projekat se realizuje godinama unazad, a uključeni su policijski službenici i policije opšte nadležnosti, saobraćajne i kriminalističke policije. Zaključak je samo jedan. Učinite sve da se maturske večeri sećate samo po lepim stvarima.